I prvo pitanje u našem kvizu. Šta leti bez krila? Papir, vreme, balon ili pero? Tačan odgovor, vreme. Šta ima vrat, a nema glavu? Majica, stolica, flaša ili možda torba? Tačan odgovor, flaša. Koja voćka ima ime i prezime? Grožđe, jagoda, kajsija, limun. Tačan odgovor je jagoda. Šta ima ruke, a ne može da pljeska? Sto, stolica, sat ili torba? Tačan odgovor, sat. Peto pitanje. Ko nosi cipele, ali nema noge? Lampa, auto, stol ili drvo? Tačan odgovor, auto. Šta postaje mokrije što više suši? Sunđer, kišobran, peškir, čarapa? Tačan odgovor je peškir. Šta ima oči, ali ne vidi? Igla, krompir, oluja ili lišće? Tačan odgovor je igla. Šta uvek dolazi, ali nikad ne stiže? Sneg, kiša, sutra, vetar? Tačan odgovor, sutra. Deveto pitanje. Šta je teško kad je puno, a lako kad je prazno? Torba, balon, glava ili frižider? Tačan odgovor, glava. Koja životinja se smeje kad joj pipneš stomak? Pas, hijena, delfin ili gumeni meda? Tačan odgovor, gumeni meda. Šta ide gore, a nikada ne ide dole? Helijum, balon, godine, zmaj? Tačan odgovor su godine. Šta radi zubar kada ode u penziju? Pravi proteze, vadi zube iz sećanja, odmara, otvara sladoledarnicu? Tačan odgovor, vadi zube iz sećanja. Napišite koliko imate tačnih odgovora.